Христос Воскрес! Воистину Воскрес! Хвала Такоде! Како смо данас? Па добро смо. Одлично смо. Леп је дан данас. Као и ово време. Mi se prsti ofarbali. Da li ste možda poneli jaje iza mene? Uf, nismo. Nismo. Nema veze. Ostavit ćemo ti ovo ko bude izgubio, ostavit ćemo ti tu, eto, da ti pojedu ptičice. Najde da vidi ko će od vas ove pobediti. Ja, ne? Da. On će. Pobedio me. To... Hvala. Ču da ti ostavim jaje ovde kod tebe. Evo. Eto, ima se jedno. Sva sam ofarbana, ovo je strašno. Boja je katastrofa. Drživo. Pa dobro. Trudimo se, trudimo se. Borimo se. Kako si mi ti? Ja sam odlično. Tako. Uživajte u ovom mirnom danu i u razliku. Tako je. Hvala, prijatno. Ćao. Možete mi pozvati Jacksona i Adrianu. Naravno.